mogu slobodno da kažem da je Keji jedno od najljepših mesta koje postoje u Pirotoj okolini. Ovakav Keja ne znam da li ima neki grad u Srbiji, pa i možda i šire. Uvek je lep, i kad je sumorno vreme, i kad je ona neka blještava svetlost, uvek je lep. I uvek je inspirativan. I to je jedna dragocenost koju bi trebali da poštujemo. Moje fotografije su, na primjer, bile na platformi Flickr, još od tih, znači, 2008-2009. Godine kad je nastala ova kolekcija. Ljudi su mi se javljali i pitali gde je to, jel to zaista postoji? Ja kažem, znate, to je preko 2 km dugačka staza, znači sa drvoredom, pa kao to je fenomenalna filmska lokacija, recimo. Znači, ljudi prosto ne veruju da tako nešto postoji. Znači, ja rekla bih da je u pitanju svetski fenomen, ne samo u Srbiji.